Poštovana predsedavajuća, želim da postavim pitanje predsedniku Republičke vlade i celoj Republičkoj vladi o novonastaloj situaciji gde je Republička vlada nije ugovorila poslove odbrane od poplava i redovnog održavanja za teritoriju ispod Save i Dunava. Znamo od juna meseca je prestalo finansiranje Republičke vlade poslova odbrane od poplava i redovnog održavanja i to je dovelo u pitanje bezbednost ljudi i imovine. Objekti za odbranu od poplava su prepušteni sami sebi i neki od njih se urušavaju. Čuvari nasipa koji su imali ulogu kontrole, stanja vodotokova i uzbunjivanja i obaveštavanja u slučajevima pojava velikih voda su povučeni sa nasipa ispod Save i Dunava, jer ne postoji ugovor za obavljanje navedenih poslova, odnosno nisu više ovlašćeni za obavljanje ovih poslova. Podsećam narodne poslanike Republike Srbije i podsećam Republičku vladu da smo pre 2 godine imali katastrofu u Leskovačkom kraju, da smo imali katastrofu poplava u Aleksinačkom kraju i tada je ta šteta od poplava bila enormna. Ja vas pitam Republičku vladu, šta je potrebno da odvojite novac za ovaj deo Srbije? Ja znam da ova Republička vlada ne vodi računa o Nišu, da ne vodi računa o Leskovcu, Vranju, da ne vodi računa o jugoistoku Srbije. Tražila je glasove na ovoj teritoriji, a sada ne vodi računa o ovom najsiromašnijem delu Srbije. Da li ste spremni da nas poplave i da građani sve ove teritorije Srbije nestanu samo zato što ne vodite računa o jugoistoku Srbije? Ja vas podsećam da prva kiša će izazvati poplave i onda ćemo gledati gospodina Marića sa televizije koji će reći pa da smo nekada tu uložili sredstva, bilo bi bolje. Dragi moji, ti kanali, ti bedemi su zapušteni, ne postoji adekvatna odbrana. Životi ljudi su ugroženi i ja vas pozivam, ovo nije politika, ovo je politika borbe za život. Ja vas upozoravam da kad nastane problem, onda ćemo svi ovde da pričamo neke bajke, a kada treba da odvojite novac, onda za jugoistok Srbije nemate para. Drugo pitanje, isto Republičkoj vladi, predsedniku Republičke vlade, vezano za aerodrom u Nišu. Da li je moguće da naš nacionalni avioprevoznik ne može da koristi drugi aerodrom po veličini iz Niša? Da li je moguće da neke druge kompanije lete iz Niša, a da naš JAT ne može letiti iz Niša? Ja vas obaveštavam da grad Niš odvaja godišnje $1 milion za subvencije stranim kompanijama. Pa pitam, da li postoji mogućnost da Republička vlada, pošto je puna usta decentralizacije, da li postoji mogućnost da se uvede 2 dana leta JAT-a iz Niša, kako bi Niš, građani Niša, građani jugoistočne Srbije uštedili tih $1 milion i investirali ih u nešto što je potrebnije za građane? Ja vas obaveštavam da najsiromašniji građani ne lete iz Niša. Oni nemaju da žive. Pa vas pitam, da li postoji mogućnost da JAT leti iz Niša i ako već moramo da subvencionišemo iz budžeta grada odvajanjem od naših građana ta sredstva, da usmerimo barem ka JAT-u. Ako JAT ne želi da leti tržišno, da onda bolje je da finansiramo svoju nacionalnu kompaniju nego da finansiramo Montenegro Airlines koji leti sa subvencijama i $1 milion leti iz Srbije zajedno sa Montenegrom u nečiji drugi budžet. To je jedno pitanje koje je veoma aktualno na jugoistoku i molim ministra, predsednika vlade koji je iz Žitorađe, koji je na jugu Srbije, da obrati pažnju i na ovaj problem. I završit ću sa trećom inicijativom. Kao predsednik Odbora za zdravlje i porodicu podržavam koleginicu iz LDP-a. Tražimo odgovornost za bahate direktore, bahate predstavnike Ministarstva zdravlja koji su napravili javni dug. Ne slažem se sa ministrom finansija Mlađenom Dinkićem koji paušalno daje optužbe da je neko drugi napravio taj dug. Tražimo od gospodina Vučića da ne sprovodi selektivnu pravdu, nego da ispita sve malverzacije u sistemu zdravstva od 2000. do 2012. godine. Najveća korupcija u zdravstvu je velika korupcija povezana sa Ministarstvom zdravlja, povezana sa velikim farmaceutskim kućama, povezana sa direktorima kliničkih centara. Demokratska stranka traži da ne sprovodite selektivnu pravdu, nego da malo pročešljate ministarstva koalicionih partnera i da vidite ko je stvarno kriminalac. Što se tiče mamografa, reći ću vam da ću pokrenuti inicijativu kod gospodina Dežera da ispitamo, dozvolite mi par sekundi, da ispitamo investicije Evropske unije u sistemu zdravstva od 2000. do 2012. i pozvaću gospodina Dežera na taj sastanak u Skupštinu, a pozivam i Republičku vladu da pripremi sve donacije koje je Republika Srbija imala od 2000. do 2012. u medicinskoj opremi i u finansijama, jer sam siguran da je tu bilo puno zloupotreba. Hvala vam puno.